Danas sam odlučio da Siri kontroliše moj dan u Robloxu, ne znam ni šta će da kontroliše, ni kako će da kontroliše, ali znam da će da kontroliše, tako da lajkite ovaj video ako želite još videa sa Siri, a mi krećemo odmah. Prvo sam mislio možda da ljudi moji Siri odluči šta ću da nosim u Robloxu, zato što kao ono, ne znam. Do you play Roblox? Ljudi moji, uključila mi Roblox, ne! Hey Siri, wanna control my life today? I'm not sure I understand. To znači da hoće. Hajde da pitamo, znači, biće, znači, da budem kao bez odeću u Robloxu broj 1 i broj 2 da imam odeću. Pick a number from 1 to 2. It's 2. Izabrala je, ljudi moji, dvojku, tako da dvojka je da zapravo imam odeću. E sada, pošto je mnogo teško da ja pitam Siri šta ću da obučem i to, ići ćemo, čekajte, u stvari, hajde da je pitamo da li da budem žensko ili muško. Znači, muško će biti broj 5, a žensko će biti broj 6. The answer is 5. 5, znači to je, šta sam rekao, je li to... Čekaj, je li to petica muško ili... Znači, izabrala je boje 5 i to će biti muški outfit, tako da ja ovdje zapravo imam, ljudi moji, različite kao muške outfite. Imam 23 muška outfita, tako da pitat ćemo i da izabere broj od 1 do 23. The answer is 14. 14! 14! Okej, ajde vidimo koji je 14. outfit. Okej, bićemo, ljudi moji, Talking Ben. Pa to je to, to je to, Venom, okej, super, može. Ljudi moji, danas će biti Talking Ben u Robloxu, tako da nisam baš očekivao da će biti Talking Ben, ali dobro, hajde sada da je pitam, a šta sada da je pitam, brate, znači sada izabrala mi je outfit, hajde da je pitamo šta da igramo. Znači, ovako, igrat ćemo ili Brookhaven, ili Adopt Me, ili, da vidimo ima li još ovdje neka zabavna igrica koju igram, da vidimo. Pa da, to je to. Okej, ljudi moji, sada ću da pitam Siri da izabere igricu koju ću da igram između Adopt Me-a i Brookhaven-a. Znači, Brookhaven će biti broj... Brookhaven će biti broj 2, a Adopt Me broj 1. Da, ajde. Ne, da, ajde. Hey Siri, pick a random number from 1 to 2. Izabrala je, ljudi moji, broj 1, što znači da zapravo igram Adopt Me. Koliko dugo nisam igrao Adopt Me, okej. Idemo, ljudi moji, da igramo Adopt Me, ajde. E, brate, taman da vidim one nove gorile što su izašle, brate. Svi mi govore, jaj, gorile, gorile. Ja rekao, brate, kakve gorile. Tako da, hajde, taman da, ljudi moji, idemo s ovim gorilama, ajde. A šta ću da radim u Adopt Me? Kao šta ću da radim? Okej, evo. Evo ga moj flamingo, ljudi moji, kako volim svog flaminga. Flamingo mi je najlepša životinja koju ima. Zašto se tako trese ovaj flamingo? Kao da je, brate, šlogiran. Kao da se koristi nedozvoljene supstance. Jeste vidjeli kako se vidi, kako je mrda? Vidi, oh my god. I zašto ima bela krila? Zar ona nema, brate, ona svoja roze krila? Gde su? Dobro, nebitno, ajde, evo ga, ovaj fairground, ajde, idemo ovdje, ajde, stop ride, ajde, koliko dugo nisam igrao Adopt Me, brate, oh my god, a ovo je isto kao i one godine kada su bili, samo što su me neke ružne gorile, vidite, ju, na što ličite, dobro, ajde, jel mogu da kupim kutiju, jel mogu, koliko košta kutija, buy premium box, koliko je pri, 195, a jel postoji normal, 600, Mogu da kupim samo jednu kutiju, brate. Sad ćemo da vidimo ovako. Pitat ćemo Siri da li ću imati sreće. Znači broj, znači ovako. Broj 1 će biti sreća, broj 2 će biti nesreća. Hey Siri, pick a random number from 1 to 2. The answer is 2. Znači nesreća, super. Pa dobro, ja uglavnom u ovakvim igricama imam nesreću, tako da... Ajde, idemo, ajde, joj bože, ajde, lajkujte video. Čekaj da vidim šta, a šta mogu ja da dobijem u stvari, čekaj. Znači ovako, jedna gorila i dve fairground items. A mogu da do... A čekaj, ovo su igračke. Nemam pojma. Ajde da otvorimo. Znači mogu da dobijem jednu gorilu. Tako da, ajde idemo. Ajde. Uuu, dobio sam banana leaf balloon. Ne znam kako je ovo banana, ali dobro, ako ovo liči na bananu, ja sam, ne znam. I ovo je banana chew toy, dobro, to liči na bananu. I dobio sam rare gorilu. Rare gorilčina, što ziru, brat, izgledaš kao ja, ružan ko
da ne kažem šta. Dobro, eto, jaj, pa to je baš lepo. A jel mogu da ukradem od nekog pare, jel mogu kao nekog da ubijem u Adopt Me i kao da dobijem pare, da ih opljačkam? To je bilo tako dobro da opljačkam ljude i da dobijem pare, zato što ja nemam sad para. Šta da radimo, hoćete da dam nekom gorilu? Čekaj, ajde. Znači ovako, broj 5 će biti da dam nekom gorilu, broj 6 da ne dam gorilu. Hey Siri, pick a random number from 5 to 6. It's 5. Znači da dam nekom gorilu, dobro, ajde, kome ćemo da damo gorilu, ajde, ko izgleda kao gorila pa mu treba gorila, ova, vidi na što liči, ova izgleda kao prava gorila. Evo, daćemo ovaj gorilu, mislim, realno njoj baš pristaje gorila, bukvalno, eto vidite. Ajde da ofarbamo životinju. Broj 1 će biti da ofarbam, broj 2 da ne. Hey Siri, pick a random number from 1 to 2. It's 1. Super, idemo da ofarbamo životinju. Naravno, farbat ćemo mog omiljenog brate flaminga, bukvalno. E, ajde da sudavimo prvo u vodu, ajde. Dobro, udavili smo se, okej, ajde, idemo. E, tamo da vam ispričam zašto ja ne igram toliko Adopt Me, zato što me svi pitaju zašto ne igraš Adopt Me. Adopt Me ne igram zato što mi iskreno smorilo, zato što ništa se novo ne dešava, sve je apsolutno isto, tako da ono dosadno je. Ajde ovako da, ajde u koju ćemo boju da ofarbamo flaminga. E, čekaj, ali može Siri da izabere kao boju? Hey Siri, pick a random color. Brown. Brown! Dobro, da vidimo brown. Evo brown. Jaj, vidi, izgleda kao čokoladni flamingo. Zapravo je slatko, vidite. Evo. Znači, Siri je izabrala, ljudi moji, da bude čokoladni flamingo. Jaj, pa zapravo je jako sladak. Zapravo mi se jako sviđa. Zašto ima roze noge, brate? Zaga nisam ofarbao, zašto ima roze noge? Pazi, molim, ti ima roze noge. Oh my god, on je isto faličan kao i ja, bukvalno, isti smo, oh my god. E, sada ću da igram Brookhaven, jesi da Siri nije rekao da ga igram, ali ja ću da ga igram, zato što, ono što da ne, zar ne, tako da idemo da igramo malo, jo vidi našto ličim kao Talking Ben, bože, ja sam zaboravio kako sam zgodan. Ju, pazi ovo što me gleda. Ej, ajde da kidnapujemo decu, ajde da vidimo, pitat ćemo Siri da li da kidnapujem decu, znači ovako. Hey Siri, flip a coin, tails je, da... Heads je ne. It's heads. Heads, znači da ih neki... Vidi ova brate što mi stavila, brate, pištolj, brate, šta ti je, brate, si normalna, brate, ja sam pas. Vidi što me puca, brate, kako si... To je nasilje nad životinjama, alo. Alo, bre, ideš u zatvor, bre. Sad ću da je pokupim, ide u zatvor. Gle sad kad je pokupim, gle sad šta će desi. Gle sad, ajde, pregazio sam je. Prava si guskoma, pa si stavila kišo, brat. Pa ne, vidi se da ti si normalna, bukvalno vidi se da ti nešto nije uvijek. Dobro, hajde ovako da pitamo Siri da nađemo familiju. Znači ovako, broj 1 će biti da nađemo familiju, broj 2 da ne nađemo. Pick a number from 1 to 2. It's 2. Oh, da ne nađemo familiju. Oh, bez veze. Dobro, ajde onda. Pick a random number from 1 to 2. Da nađemo prijatelji. The answer is 1. Nalazimo, ljudi moji prijatelji, u Brookhavenu. Idemo odmah. E, sada ćemo da nađemo friendove, pošto je Siri rekla da nađemo frienda. Ajde. Hajde vidimo hoće li ova ružna da mi bude friend. Joj, juno, što... Okej, otišla je. Dobro, ajde, ko će da mi bude friend? Ajde ovu malu klinku da pitamo. Ej, klinka, ej, junašta, ličiš kao paco. Vidi ova gospođa, brate. Vidi, sad se preslači, to predamnom. Izvini, ovo ti nije 18 plus igrica da se preslačiš predamnom. Bukvalno, ja sam kao pas, tako da, i plus ti se vidi stomak, znači ovo je toliko 18 plus da je ovo nerealno. Znači, kao da sam instalirao 18 plus igricu, a ne Roblox, i kao da igram 18 plus game, a ne Brookhaven. Ali dobro, nema veze. Pazi, ju, vidi, ju, bože, sramoto je. Ajde, pitam, oh my god, zašto niko neće se druži sa mnom? Šta je ovo? Bukvalno niko neće se druži sa mnom. Znači, sad ću neko da opljačkam. Znači, jedan je da opljačkam, dva je da ne opljačkam. It's two. Ma ne, hoću da opljačkam, prokleta bila. Pick a random number from 1 to 2. It's 1. E, super, idemo da pljačkamo, e, sad ćete da vidite, vi ćete mene, prvo me, šta je ovo, niko ne, ima ova kuću, e, prvo me svi ignorišu, pa će da me uhvati, lalalala, ne, banovala me, marš, bravo, uvidi Wednesday, oh my god, to Wednesday, ajde da ja pljačkamo, i to je to, ajde idemo ovde, ne, ovde, već je opljačkana, Jovane, neko me našao, beži.
Bukvalno, gde je sef sa... A da, sef sa parama je gore ovde. Ja sam bukvalno uzeo pare, evo. Evo, pare, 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 samo pare imam. Ako, džabe si me banovala kad sam te bukvalno opljačkao. Reši problem. E, ljudi moji, to je bilo to za ovaj video. Znači, kao što ste vidjeli, Siri mi izabrala malo outfit, malo je tu kontrolisala moje igrice, ovo ono. Tako da, ako vam se ovaj video svidio, obavezno ga lajkujte. Ako želite još videa sa Siri, lajkujte video i da vidimo što ima Siri da nam kaže. I don't have an answer for that. Is there something else I can help? Mi se kao i uvek vidimo u sljedećem videu. Ćao!